Pre dva dana smo proglasili vanrednu odbranu od poplava ovde kod Klenka. Na 6 km imamo vanrednu odbranu od poplava, na 263 km imamo redovnu odbranu od poplava i do utorka očekujemo da će trajati padavine. Svo ljudstvo je angažovano. Negde oko 300 miliona smo od 2014. do danas upravo investirali u odbranu na onim delovima kod Save koji su bili problematični pre samo dve godine kod izuzetno visokih vodostaja. Ja razumem ogorčenje ljudi kod, u nekim delovima Srbije gde se tragedija dogodila pre dve godine. Nama se u pokrajini nije desilo već 12 godina probijanje nasipa, našom krivicom nije nam se dogodila tragedija, ona može da se dogodi svakom, ali kada se dogodi jednom, to je onda viša sila, kada se dve godine posle tragedije ne učini ništa, da bi se ona sprečila ili se uradi jako malo, onda to više nije tragedija i nije više viša sila, nego je ljudski faktor i zbog toga je ogorčenje ljudi širom Srbije opravdano.